Ćao ljudi i dobrodošli na moj kanal. Družimo se evo već godinu dana i toliko je prošlo otprilike od kada sam snimila video o mojoj kosi i kako sam ja oporavila. Kao što vidite i dalje imam dugu kosu, samo sam radila nove pramenove, belaž u istom salonu, sve isto. Samo sam ovaj put dosta posvetlila. Baš mi je ovako, da kažem, svetla na krajevima. Koren je i dalje u mojoj boji. I ovdje sam napred izvukla ova dva, da kažemo, bela ili skroz plava prvenčića. Uglavnom, ko me prati na Instagramu, to je već video. Ja sam objavljivala i slike i snimke i to bi bilo to što se tiče boje. Uglavnom, sve isti salon kod moje drage Marine. Uglavnom, šta sam htjela vam pokažem, s obzirom da najčešće dobijem pitanje vezano za kosu otprilike na Instagramu, rešila sam da obnovimo video, to jest da snimimo novi, to jest da snimim i da vam pokažem šta trenutno koristim kako bi mi bila kosa negovana i zdrava. Ona je stvarno onako baš meka na dodir, cvilenkasta, nemam apsolutno nikakvih problema što se tiče kose, s obzirom da sam je posvetlila i dalje je negujem i isto vodim računa o njoj i ona je baš duga. Međutim, šiša mi ja baš često na tipa mjesec, dva po ovako otprilike krajeve, tako da ostane što duže zdrava. I krenut ću od proizvoda koje koristim. Uglavnom, trenutno koristim neke šampone, sad ću vam pokazati koje. Uglavnom, ovaj šampon sam vam pokazala 100 puta i ovaj šampon i dalje koristim i on mi je i dalje najbolji kada je u pitanju koren kose i da mi se ne masti, da duže drži, definitivno ovaj šampon. Sad, skoro sam kupila ovaj šampon, ne znam da li možete da vidite, Kio se zove, Hydra System. Uglavnom, to je šampon bez parabena i sulfata. On je namenjen suvoj, farban i hemijski tretiranoj kosi, što je moja, da kažemo, farbana i nije suva, ali štitim je da ne bude. Uglavnom, kaže, vraća prirodnu mekoću i vlažnost, što i jeste. On malo onako slabije peni i mislim što je većina takvih šampona koji nemaju sulfate i parabene, oni su tako malo i nežniji. Tako da ovaj šampon su sve preporuke. Kupila sam ga u Aleksandar Cosmetics, inače je italijanski proizvod, godinu dana do otvaranja. Ovo je 500 ml, košta oko 1000 dinara. Sad, dok sam bila kod Marine u salonu, ona mi je rekla da koristim i šampon ljubičasti koji će što duže produžiti da ne požute ovi krajevi, da ne požute ovi pramenovi. Uglavnom, to je ljubičasti šampon, no yellow, koristi se na svako treće pranje, posvetljuje ili izbeljuje kosu, ljubičasti pigment smanjuje neželjene žute nijanse i ja sam već trebala da idem na mjesec dana, otprilike to je bilo pre 10 dana, na preliv. Međutim, i s obzirom da nisam išla na preliv još uvek, a treba da odem, uglavnom koristim ovaj šampon. Kod Marine u salonu možete i to kupiti. Ovo je Fanola, mislim da može da se nabavi i na jednom sajtu, ali ostavit ću link. Uglavnom, znači svako treće pranje ovaj šampon, on je baš ljubičast, stoji, piše od 3 do 10 minuta, ja kad imam vremena, ostavim ga na kosi mokroj i nakon toga isperem i to je to, zato su mi malo ljubičaste ruke. Uglavnom, ono što je sljedeće, svakako bi bio kombinacija koju koristim, ovaj Hydro LPP tretman, koji je u stvari kao sa keratinom, rekla bih, da, i on je za ekstremno suvu i oštećenu kosu. Uglavnom,
jako daje na mekoći i na sjaju kose. Uglavnom ja kombinujem to sa ovom maskom, a što se tiče maske to je Yellow od Alpha Parfa, uglavnom 500 ml dolazi, ogromno je pakovanje, oko 1000 dinara košta, bomba se ova zove, kombinacija ova dva je stvarno bomba i verujte, ako niste probali, probajte oba proizvoda, oduševit ćete se kakva vam kosa bude nakon toga. Ja to nanesem, stavim nekih 10-15 minuta da odstoji i isperem i to je to, ništa. Onda kad isperem kosu, ostavim malo u peškiru da se posuši i stavim ovaj od Redkena tretman koji je protiv toplote, to jest štiti od toplote od fena. Uglavnom ja osušim kosu nekih 50% prirodno i onda samo 2-3 puta provučem četkom i to bi bilo to, ona je ravna. Nakon toga šta radim? Stavljam ovo arganovo ulje, uglavnom ovo je Volare, kupuje se na sajtu Kozmetika Parfemi ili u DM-u. Mnogo volim ovo ulje, dugo mi traje, rok mu je 2 godine, tako da eto vidite koliko sam ja potrošila, uglavnom toliko baš dugo i vjerojatno i traje. I što sam još htjela da vam kažem, uglavnom da sam jako zadovoljna sa mojom novom bojom. Vidjet ću da vam ostavim snimke kada sam tek bila ofarbana, to jest kada su mi urađeni pramljenovi, da vidite kako je to izgledalo. Zato što je bila i uvijena kosa, pa prosto je došlo do izražaja svaki pramenčić koji sada ne možete baš lepo da vidite, jer ovo nije prirodno svetlo. Uglavnom, dosta mi je svetlija kosa. I reakcije na Instagramu su bile baš dobre sa vaše strane i baš sam srećna što sam napokon dobila ono što sam želela, jer oduvek sam želela da imam za nijansu svetliju kosu, a opet da nemam, da kažem, plavu, jer sam ja dosta tamna i meni to ne bi stajalo. I kao što bi Marina rekla, uvek treba da se držimo toga da moj koren i dalje ostane ovako taman, samo da posvetlimo dole. I uglavnom, ako imate još neka pitanja, to bi bilo to. Četku isto koristim koju sam koristila iz Aleksandar Cosmetics. Ništa specijalno više nisam dodala, ali eto, ove proizvode trenutno koristim i jako sam zadovoljna, tako da želim da preporučim to i vama. Voljela bih da mi napišete dole u komentarima šta vi to koristite i da li ste probali neki od ovih proizvoda. Ukoliko jeste, da mi napišete vaše utiske, ukoliko niste, ja vam baš preporučujem. Što se tiče ovog i ovog proizvoda, to je bukvalno, znači, moje otkriće za kombinaciju trenutno. Kada hoću da imam talase, to sam već rekla, uvijem onako na onaj prirodan način, tada ne stavljam pakovanje zato što mi bude premekana kosa i ne može da drži, jer ona je toliko svilenkasta, toliko meka da ne znam. I brzo se i iskrivi, imala sam šnalu zato što je baš meka. Ukoliko želite da štitite kosu i to sve, preporučujem vam da ne koristite naravno presu i ne često finiranje kod frizera i nikako Figaro i tako dalje, ako želite da imate dugu kosu. Ako vam to nije toliko bitno i volite da imate neke frizure, onda vi radite kako želite. I eto, to bi bilo to. Hvala vam puno što ste me gledali. Ovo je možda jedan kraći video, ali eto samo neki detalji kada je nova boja u pitanju. Ljubim vas puno, do sljedećeg viđenja, ćao!